vidite do kakvog incidenta i do kakvog performansa može da dovede vaše ponašanje. Prema tome, ako ste makar jedan deo shvatili, ja ću biti srećan. Ako niste, ponovo sam srećan jer sam završio ručak. Ali treba sve nas zajedno, a pre svega vas, jer ste inicirali ovakvo naše ponašanje, ignorisali razumne argumente, poslovnik ste, preglasali ljudi i primenili silu. Na silu ste dobili ovaj odgovor. Građanima Leskovca se još jednom izvinjavam, ukoliko smo delovali nepristojno, hteli smo da pošaljemo poruku i mislim i nadam se da smo u tome uspeli. Hvala.